Evo, imate i trake, kod mene ako budemo pisali pismo, pa da zaledimo na trako, s čim da zaledimo. Samo ne kažu da može da... Što je s kamerom? Svi snova. Ma ja... Ništa, ništa. Kad si popio lek? Jer moja porica što nije tom fazonu, a Andri... Ne znam, adresa. Mera da mu pošalje. Da, ne znam. Znam gde, ne značem broj. Znaš kao, kad je bilo na, gde je bilo to na Instagramu slika? Nešto za Crnu Goru, kao neki lik napisao kao, ne znam, za Petra Petrovića, kao svi ga znaju, piše kao Zagradi, svi ga znaju u tom i tom mesta kao Crnoj Gori. Tako će i ja. Ove, znam, stvari znam koja, to je ona ulica Slovene, ono da smo bili smešteni, kako se da to ulice? Preko puta tačno živi. Pored, kako se zove hotel? Max Preston. Odmah pored, ona crvena kuća. Max Preston.